Konstitutivna sednica Skupštine gradske opštine Lazarevac održana je u Centru za kulturu. Od planiranih 6 tačaka dnevnog reda razmatrane su sledeće: potvrđivanje mandata odbornika, izbor članova i podnošenje izveštaja verifikacionog odbora, izbor predsednika i sekretara Skupštine gradske opštine Lazarevac, kao i izbor članova stalnih radnih tela. Preostale 2 tačke dnevnog reda, izbor zamenika predsednika Skupštine i postavljanje zamenika sekretara, odložene su do sledeće skupštinske sednice. Na osnovu glasanja 61 odbornika za predsednika Skupštine gradske opštine Lazarevac, izabran je Bojan Sinđelić, dosadašnji predsednik opštine Lazarevac. Ono što je najvažnije i što ja želim da istaknem je to da ćemo se truditi da u svom mandatu obavljamo svoju dužnost najbolje što možemo. Pre svega mislim da ćemo imati jedan demokratski pristup svim odbornicima, kao što sam rekao i u svom obraćanju u Skupštini, da nećemo praviti razliku što u zakonskim okvirima. Naravno, što se tiče odbornika koji su u opoziciji i oni koji su u opoziciji, trudit ćemo se da lokalni parlament funkcioniše najbolje što je to moguće. Mislim da će odbornici u narednom periodu dati svoj maksimum, da će prisustvovati sednicama, da će se voditi jedna rasprava i jedan dijalog. Naravno, bit će tu suprotstavljenih mišljenja, ali da će to biti u jednom civilizovanom i u demokratskom, na jedan civilizovani demokratski način. Ja ću se kao predsednik Skupštine gradske opštine Lazarevac truditi da svoj posao, kao i do sada što sam obavljao funkciju i člana veća i predsednika gradske opštine Lazarevac, trudit ću se da to obavljam najbolje što znam i umem. Mislim da sam veoma počastovan i veoma sam ponosan na to što sam predsednik lokalnog parlamenta, da tako kažem, i zaista mislim da će građani opštine Lazarevac iz svega ovoga izvući najbolju moguću korist u naredne 4 godine. Mislim da smo protekle 4 godine uspešno vodili opštinu, da su mnogi projekti realizovani, završeni, započeli smo još dosta projekata, tako da građani su to prepoznali. Meni je zaista puno srce i drago mi je što jedan deo moje karijere je obeležen time da sam bio predsednik opštine, tako da apsolutno mirne duše sam danas prihvatio novu funkciju. Trudit ću se da i ovu funkciju maksimalno obavljam, da zaista Skupština gradske opštine Lazarevac funkcioniše najbolje što može. Od svojih saradnika ću tražiti, kao što sam i tražio na početku svog mandata kada sam bio predsednik opštine, tražit ću maksimalno angažovanje, maksimalnu disciplinu. Kao što sam i rekao, ja ću se truditi da i dalje sa još jednim jačim tempom svoj posao, svoju dužnost i zajedno sam da naravno svojim saradnicima obavljam najbolje što mogu, sve u korist svih građana opštine Lazarevac, ne praveći nikakve razlike. Do izbora nove vlasti to će biti tehnički mandati koji će jednostavno funkcionisati tako kako je zakon jednostavno propisao. Mislim da ćemo vrlo brzo, ja se iskreno nadam, u narednih 15-20 dana dobiti i predsednika gradske opštine Lazarevac i zamenika i članove veća, tako da apsolutno do tad svi oni kojima je prestao danas mandat po zakonu su sada u tehničkom mandatu do izbora novih. Zaista Srpska napredna stranka je osvojila veliki broj glasova, s tim je i preuzela jedan veliki deo odgovornosti. Naravno, parlament mora funkcionisati po zakonu, mora se jednostavno donositi odluke u skladu sa zakonom. Ja sam garant da će se nešto tako i dogoditi, da ćemo se truditi da maksimalno ispoštujemo sve građane opštine Lazarevac donošenjem raznih akata koji su za dobrobit svih građana opštine Lazarevac, ali kažem vam,
velika podrška znači i veliku odgovornost. Na osnovu poslovnika Skupštine gradske opštine Lazarevac u zakonskom okviru javnim glasanjem za sekretara Skupštine gradske opštine Lazarevac izabran je diplomirani pravnik Dalibor Matijašević, kao i članovi za kadrovska, administrativna pitanja i mandatne komisije.